ja sam Mihael Čudak, dobrodošli u Ulete 2, hvala na 300 subscribera. Samo da kažem, mene je stvarno sram snimat ovo, znači kogod je gledao mene je fakat istinski sram. Kao zadnji put, svako kaže jedan ulet i onda idemo tako krug koji ima najgore ulete, nismo smislili ništa. Dražo, čitaj prvi ulet. Gdje si ribo, ako 3% sam si, pogledaj za sebe, imaš dobar rit. Prvi ulet i već smo naš nula. Mene sramota čitat ovo. Mala, rešio bi te kokale buraniju. Brate! Šta smo tako propali? Ja ne mi gledat te video od cringe, zašto bih snimao drugi video? Malo sa mnom van i ako kaže da, onak sve je reda, ako kaže ne. Daj sisu. Da malo, pjesmu. Okej, idemo, pintar. Mala, si ti gravitacijska sila jer me privlačiš. Jeste to skočio na nož? Meni je tu nož. Nisam se mala! Znači dođeš sa Ferrarijem, mislim, onako kod žene, kažeš mala, vidiš ovaj Ferrari. I ona kaže da, evo posudio sam ga. Isto smeće kod! Ruže su crvene, izglaš kokale, imam 3 iz angelskog mrava. Mala, jesi ti srele? Jer mi se vrtiš po mislima. Nitko se neće skušati. Okej, da, stavit ćemo sredati kako se vrti pal, sredati kako se vrti Mihael koji će ovo editat. Znači, dođeš mali, jesam li pretplaćena na Mihael Čudak. I ako kaže da, mrš s očim ga Odlično. Ruže su crvene, pintar je služa Bog, hoćeš li biti moj grob? Dobro večer, Mihael iz Edita ovdje. Htio sam samo reći da kamera je nažalost crkla i nismo mogli snimiti zadnja 2 uleta. Nisu bila ništa specijalno, niste kaj puno propustili, mislim iskreno koga briga. Rijetko ko uopće dođe ovdje do kraja videa. Isto tako, hvala za 350-360 pretplatnika. To bi bilo sve od mene, doviđenja.